Divili smo se sportancima i njihovom načinu života i duhu, divili smo se njima kroz film 300, a ukoliko ovih dana prolazite Tašmajdanskim parkom, onda imate priliku da vidite Spartance na srpski način. Danas vam predstavljamo momke koji su to zaista ne samo duhom i telom, već i onim što rade. Ako ste ovih dana prolazili Tašmajdanskim parkom, onda sigurno niste mogli da odvojite pogled od njihovih prezgodnih tela. Ne brinite, niste vi jedini. Pa dobro, vežbamo zbog sebe, ali uglavnom tu se pojave devojke, dobro šta, ne možemo da ih sklonimo. Ženska pažnja svakako prije, a oni se zovu srpski Spartanci sa punim pravom, jer vežbaju i po vremenu i po nevremenu, nekada i 3 sata dnevno, ali ove pločice treba zaraditi. Okupili smo se kao jedna ekipica koja je bukvalno došla ovde rekreativno, vežbali smo malo po malo i na kraju smo osnovali neku grupu. Sada svoj trening postavljaju na YouTube kao motivacioni spot i tako im se pridružuje sve veći broj pristalica, mada ima i onih kojima se ne dopada ono što Spartanci rade. Ili im smeta, ili ima neko bolje uvek za njih. Ljubomora je očigledna, ali to najmlađeg člana ove ekipe, 18-godišnjeg Milana, ne zanima. On planira da po ugledu na starije kolege možda upiše i vojnu akademiju. Pa recimo, mora dosta vremena da se uloži za to, zato što je ovo trening koji je zasnovan samo na vežbanju tela bez ikakvih opterećenja. Iako postoje odricanje kako bi organizovao trening 2 puta dnevno, istovremeno bio redovan u školi, Milan se ne odriče slatkiša. Bio nam je najveći izazov ruski žgib, to je... To ćeš mi pokazati. Pokazat ću vam to, ali to sad nije ništa za nas, zato što smo svi prevazišli to i međutim sve više i više ljudi je to naučilo. U ovoj grupi uskoro očekuju i prve devojke, a Milanova ipak neće trenirati sa njim, ali smo sigurni da će ovog leta rado šetiti sa njim na Adi. Trening je recimo na drugom mestu nama koji imamo devojke, ali devojke su uvijek na prvom mestu, to da... Dobro, da naglasimo. Da naglasimo. Otkrili su nam još i to da postoji svetsko prvenstvo u ovakvim akrobacijama, ali da za sada nemaju dovoljno novca za odlazak. Do tada ostaje im da se barem preko YouTube-a takmiče sa akrobacijama Rusa, koji su, kako se čini, u ovome najtalentovaniji.